Zbog ove prodavnice sam prešao pola sveta. Goc i ja smo putovali 24 sata s avionima, smo presjedali 3 puta. Ovome se radujem više od svih atrakcija u Japanu. Sky Tree, Tokyo Tower, znači ništa nije bitno, pa ovo. Sad ću vam pokažem zašto. Nismo kupili puno stvari zato što želimo da obilazimo danas ceo Tokio i da vam pokažem sve ove prodavnice zbog kojih sam došao. Ovo je najbolji sandvič na cijelom svetu. Običan sandvič sa nekim ono, omletom japanskim. Ovo je jako viralo na internetu, ja sam bio fuzovano kako je moguće da je sandvič toliko dobar. Toliko je dobro, brate, nikad ne bih rekao. Kod nas na pumpi ima ovakvi sandvič, ali nije to to. Gle ovo. Ajo, su mekane. Ajoj, brate. Gle sad ovu foru. Na internetu je jako popularno. Da ti odvojiš ovo i tu da staviš piletinu. Ali nismo kupili piletinu, tako da imamo ceo dan da nađemo i tu kombinaciju. Bolje su od tvojih. Izvini. Džubre, jednom sad neće li prvom. Škoda idem nečku dušu. Su to neka riba i ispod je pirinač. Živa riba i pirinač. On suši. Ajde, gosu, bre. Ja sam doživio sve što želim da doživim u Japanu, mogu ići kući, bre. Ali, daj še ne znam, ne. Ajde, šta ljudi, imam se još da vam pokažemo. Tek smo počeli. Metro je toliko velik, na navigaciji piše u koji vagon da uđeš, toliko je velik voz. Mi idemo u 8. Gledaj koliko ih ima. Don't leave so soon. Taj bešanički vent. Ajmo pređu. Ajde pređu. Gdje idemo, šta radim? Ne znam, samo pređu o pešački. Ajmo dijagonalno, Goco. Oh my god, ajde si izgubimo. Desno, ajmo dijagonalno. Goco. Zgubio se. Šta kaže Goco, a? Gledaj, gdje smo, gledaj, to je to. Kada smo u snu nekom, brate, to je to, joj, ja si naježio sve ovo, brate. Prešli smo još jednom čisto tako da pređemo. Ovo je to treći put. Tek sad vidim koliko ima ovih reklama, brate. Da. I tako prećemo još jedno 18 puta ovaj pešački. Da. Jako je vir, kao da nisam ovde, brate, ne znam. Žok sam puta gledao slike i snimke dade. Znaš, ono seriju što smo gledali kad se zamrzne vrijeme pa nema nigde nikoga. Da, da. Pa snimaju baš na ovome, brate. Da, na ovoj raskrsnici. Znači ja ne mogu gledam gde su mi i šta mi radim. Muzak, ovo je drugi dan, šta će biti posle, vrat? Ne znam, tako sam dobio dobro mjesto ono. Znači ja sam uzao neki njihov čaj, tradicionalni moča čaj. Šta? Ovo je moča, ovo je karamel frappuccino. Moje baš dobro. Dobro? Školiko je dobro. What the hell, ovo mi je omiljena stvari. Každa nije prejako. Jako je dobro, ne znam ako se nekome ne sviđa, ja sam čuo da kao nekima se to ne sviđa. Koliko je dobar ukus. Dobro, kao neka jako lepa trava. Dobro. Šećer i kafa. Dobro. Ovo, brate, onako ima, teksturu ima. Ne ustajemo odavde dok ne vidimo super. Oooo, može. Što ko može ljudi da pređe u jednom zelenom svetlu? Goco, goco. Gle. Super. Super. Je li supera? Ne znam, nisam 100%. U jednom zelenom svetlu možda pređe 3000 ljudi. 4 žednika. Čovječe, bi u Japanu od 7 dara. Pogledaj desno, nije super, ali pogledaj desno. Mario, super Mario. To ćemo ići, da? To ćemo ići, da. Goco. Evo, is evo, evo. Supra? Nije. Jeste, brate. Nije. To je Mazda, brate. Mazda, Mazda. Brate, Goco, ja sam iz prlje rekao, ja mislim da mi odavde nijećem usjet, nema Supra i nigde. Ajde, kaži. Ne, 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 kaži. Aha, šta kažem? Moje ovo. Moje ovo, Shinderiru. Nuni! Nije to, nije to. Je Porsche, brate.
znači, evo, G klasa, brate. Zamislimo juga, brate. Zamislimo juga, ja bih skočio kroz ovaj prozor. Zašto nema super, gledamo već dosta dugo. Sad si igramo detektiva, pokušamo da skontamo da li je taj screenshot što sam ubacio. Da, zato što vidiš, supra, ovaj ima ovako dva crna, ima sredini crno, a to ima samo u sredini oko veliko. Ah, brate, vidit ću mi je rada otići. Znači, nije da nijema egzotičnih, eno, gledaj, Porsche. Ne, provali smo 40 minuta tu. Ništa god sam, moramo mi kupiti Supra da prođemo kroz ovu raskrsnicu. Znači, našao sam besplatne patike, nisam našao Supra, što je ovo? Neko, u mojoj glavi kao neko je zaboravio, kod zaboraviti patike, vrate, moraš ih nositi, moraš ih nositi na nogama. Mislim da je neko kupio nove i kao ne, treba mi ove ostaviti. Moje stare ostavio, a? Šta je to? Svi naši. Ne znam, šta je ovo? Znate da imamo one problema sa zanoklicama da volim da ih skidam, to jest da ne volim da ih imam i tražio sam onu slajdericu, ali nema, ne znam gde ću naći to u Japanu. Bro, trebamo ovo kupiti, bro. Pogledajte ljudi ovu vlog kameru, ako je zanimljivo. A, to ste kao 3D reklame, viš? Da. Pašće. Jao, ja shvatio da mi nismo u stvari neki anime fanovi, ja pola ovih anime ani ne znam, brate. Što se tiče moda, ti se tu uklapaš tu. Ne, baš malo te neki, pogledaj desno. Neki imaju malo ekstremnije fitove od tebe, ali... A dobra, to je taj fazon. Evo, jedna od tih prodavnica koje se spominje zbog kojeg smo došli. Aj neki sok. Aj neki sok. Ove prodavnice su svuda razbacane po Tokiju. I ovde stvarno imate svašta, brate. Danas ćemo cijel dan pokušati da vam pokažemo stvari koje mogu se kupiti ovim prodavnicama. A? Punjeno je sa dinjom. Evo, neka rost kolač, brate. Pošto 70 dinara. Fanta, limon. Jeste. Fanta? Ovo je ekstremna Fanta. Tu ćemo Fanta. Dosta, ide malo po malo, moramo biti sve prodavnice. Ajmo. Ono most fire rošti je, brate, kod džure, ono, brate. Zašto prodaju kolač sa dinjom? Ne mi neđe dobro. Znači, dinja i jedan kroz jedan dinja. Aj, jedan zalogaj. Što je ovoliko kvalitetna hrana? Zašto je ovo toliko dobro i sveže? Popi Fanta koja nije Fanta, ali jeste Fanta. Fantaru! Ne. Nije dobra. Dobro je. Nisam, brate, u Tokiju u Japanu, nemam da verujem god. Naravno, Mac ima svuda. Imaju Mac za samuraje, šta to ošte znači? Ako ne budem jela samurajski Mac, moram da jem se. Dođi. Nisam našao Supra, ali sam našao moj dream bike. Da, super se. Oh my god, damn bro. Al dobro izgleda. Jednog dana bi volio da ja imam ovaj električan motor. To vam je kao Tomos, kao ono moderni Tomos. Meni se jako sviđa. On je ti baš lijepo očuvan. Ah, jednog dana. Gle, svuda ga ima, brate, guci. Šta je ovo? Fun fact, u liftovima ili inače, nemaju prizemlje. Prvi sprat je prvi sprat. I treba da bude prvi sprat. I to je nešto ja ceo život govorim. Da ima smisla da nemam prizemlje, nego je to prvi sprat. U Japanu je tako. Šta? U Evropi nije tako. U Evropi je prvi ti je prizemlje, ti je nula. Ali ja sad brojim stubove. Neću reći 0, 1, 2. Ali ga ješ u visinu, ideš prizemlje, prvi, drugi, treći. Prvi sprat, drugi sprat, treći sprat. Ne, ne, ali... Kako ovo može biti 0 sprat? Znaš, zašto je prizemlje, to nije sprat. 0 znači... Sprat znači nešto na visini. Sprat je nivo. Sprat je na visini. Sprat je visina. Ne, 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 ne. Zašto cijela Evropa tu? Znači, cijela Evropa greši. Ja inače sam sa sela i mi nismo imali spratove. I u mojoj glavi prvi sprat je uvijek bilo prizemlje. Ti si živao svoj kući na spratu. Na drugom spratu. Na drugom spratu? Da. Kuće na dva sprata pa ima dva sprata. Pa nije ima dva sprata. Ima, brate, prvi je donji, drugi je gore. Da. Japan je superiornija država samo zbog spratova. Dali ste vi sa mnom da obrišemo sva prizemlja koja postoje i da krenemo od prvog sprata. Prvi sprat. A zato, ja slušaj, ako je po tvojoj logici, onda ljudi koji imaju prizemnu kuću kažu ja imam kuću na sprat, jer koji imam jedan sprat. Ne, nego čute imaju kuću. Nije, nego, zove se na sprat. Univerzum te ispravio. Kuća na spratu, kuća na visini. Ne, nego, samo kuća ima jedan sprat, to je to. Nema na... Zašto se zove prizemna kuća? Zašto je to prizemlje? Prizemlje izmislio, prizemlje ne postoji. Lažu vas, prizemlje ne postoji. Lažu vas, prizemlje ne postoji. Znači, ovaj deo i sama ona raskrsnica sa onim prilazima se zove Shibuya. Ovaj ceo deo, samo da ga pređeš, da obiđeš, treba nam ono dve nelje, samo da ga istražimo ovaj deo. To je grad, Shibuya City, tako se zove. Previše stvari ima u Japanu, previše.
Nisi vidjela? Ne, gledaj crveni tamo iza. O, šta je to? Nije super. Sve mi se jako sviđa, ono naš snimao bi sve, ali nema smisla bete da snijam, ono. Naši klip treba bude o prodavnicama, onim malim, brate. Da, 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 malo smo skrenuli s teme, vratit ćemo se na sadržaj tih prodavnica, polako. Samo smo se malo izgubili. Gle, anime car. Gde? Muđi na auto sam vidio, samo super nisam. Šta mi uvek govorimo za mraka u odnosu na hlada i to? Da, skupnik je, da. Ne premium dog. Da. Ne piši, ne piši. 1.200.000. 10.000 evra, like 10.000 evra dalje. What the hell, bro? Izgleda like normalno kjer, brate. Nije supra, Mijata. A, nema me zez, mislim. Koji Mijata je cool, vrate. Mijata isto cool. Mijata. Tu bivaj. Ali spuštena, vrate. Šiii. Na jedan način mi je drago mi što se nismo puno raspitivali o Japanu. Ovako možemo da otkrijemo neke stvari. Da. I upravo smo otkrili nešto. Sviđa mi se, brate, ali ne znam šta je majkim. Jel ovo je kada nešto državno, brate? Gimnazije, to! Oh my god! What the hell? Znači šta? Damn, bro! Bro, ako njima ovako izgleda gimnazija, kako im izgleda fakultet, brate? Ali bi ja ovdje pao godinu. Ja, god smo htjeli da odemo na neko mjesto da pojedemo snacks i kao vidimo zelenilo, da kao mora biti neki ono chill park. I gleda ovo. Nije chill park. Što lik svira u ukulele? Da. Ovo je sve bilo oko 2000 dinara, ali tamo? Znači ima tu i pečenog mesa, imaš i monstera, ima tu svašta. Žajem, brate, prvom Pikachu-a. Sjeća se koja se produžuje? Da. I kakav je Pikachu? Ima ukus Pikachu-a. Kao ima... prvo lik je paco ili električni, brate? Kako... Nije paco. Ajde, on dobro, je daj. Miš. Šta je ovo, brate? Kao misliš da je neka naranđa, limun, jedno djevam, brate, ono, okrene se ukus na neko mlijeko, ali nije mlijeko, brate, ono, aftertaste. Bojim se, bojim. Osim velike pčele, brate. Da je smekvan? Nemoj smekvat, nemoj na kode. Stani. Zumire, gled koliko. Ja se jako bojim se jako, jako se bojim. Ne znam, ja ću morat smekvat. Nemoj smekvat. E, smekovo si je. Smekovo si, krnjoč na glavu, bro. Nije. Tamo je otišla, snimila se me. Znaš koliko si od... E, ali buraz pored glava mi je bila. Znači nisam je napao. Ovo je bilo self-defense. Dario pije Pikachu and usmrće. Bube po parku, bro. E, aj smir se god. Moram da provam, ovo me jako me intrigira. Ovo je zabranjeni kombo. Znači, slatke palačinke. Ne sme se radi, ovo je kao malo protivzakonito. Znači, ovo dobiješ pečenu piletinu kod njih u prodavnici. Aj probaj. Slatke palačinke, džem, putar i pržena piletina. Aj probaj. Da se ne lažemo, nije najbolje stvari kada, ali nešto je. S razlogom je zabranjeno. Pa okej. Okej, nije ništa posebno. Ništa. Actually, sam piletina je dobra. Kao svako bira po jednu stvar. Ja biram ovo. Znači, ovo je Baby Star Crispy Snack. Bowls Chicken Flavored. Znači, Baby Star. Beba Star... Beba... Nemoj pokušavati, odustani. Stani, beba zvezda, hrskave, grickave, lopte sa piletinom. To je Japan, nemoj pokušavati da objasnijem, samo jedan. Tako da je beba hrskava zvezda. Jeste, da. Ako mi kaže da ima ukus hrskave bebe koja je na zvezdi, ubit ću te. Ukus tako kao piletina grisine, ali je tako dobar, kao struktura je dobra. Palačinke. Ovo će biti loše. Mi u Srbiji pravimo brutalne palačinke, znači poređenju s njima, znači ne može biti dobro nikako. Ja sad sve se naljutile te ovo sam tebe. Aj, joj, koliko je dobro god. Dobro? Pa sunjio, ja ne, to ne može biti dobro. Aj. Pa sud pre bananac, staviš želatin i pospeš šećernu prahu. Beba zvezda. Oh my.
ko pasulj bez saprške koji je malo slavak. Ti znaš šta radiš? Da, da, znači ovo sam gledala na netu. Ovaj. Da, klikneš ovaj. O! A još ovo što je ostalo. Nuni! Našla klipa, ubio sam osu i uci se opudim. E, nismo ovo. To je spam. Moramo njega. To je inače neka, kao naš mesni narezak, to neka jeftine mesni narezak. Što je najjače, Azijati su počeli toliko da vole spam, bez ikakvog razloga. Znači, zidarska. Da, zidarski neki mesni narezak. I oni to jedu i kuvaju i stavljaju sve živo. I niko ne razume što oni to rade. I kao što to rade, eto. A. Suši sa zidarskom salamom. To ti kaže. Svega mi. Bukvalno zidarska, ona alpska, ona crna salama, bre. I nikom nije jasno što oni to vole. Da. Šta mi je omiljeno? 3, 4, sam. See the crystal raindrops fall and the beauty of it all. It's when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometime. I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Desilo se to da smo se jako umorili, sastavio nas jet lag, sinoć se nismo naspavali. Iz parka smo pravac došli u stan, ja sam zaspao na podu, mislim na krevetu, ista je stvar. Sedimo posljednji put u prodavnicu da kupimo snacks koje mogu da stoje u frižderu. Ovaj epizoda definitivno zaslužuje part 2 da pregledamo sve prodavnice. Pregledali smo samo 7-Eleven i Family Mart, čak i te prodavnice nismo pregledali sve. Ali ajmo u posljednji shopping za ovu epizodu, nešto ćemo čudo naći 100%. Ceo dan nismo videli super, jel možda veruješ? Ne mogu, brat. Jako mi je žao. Evo za glavu, budu brat. Anime news. Damn, bro. Ne znaš šta su ovo kafe, brat? Ja, brate, onaj pino sladoled. Ja to moram uzeti. Nigde nijem ovo za moje sladerice za nokte, nigde nija, brat. Brate, ono, toliko smo blizu centra da je ovako mirno, ja ne mogu verujem. Ako je ovo, ako je to, to. Čekaj, baš taj brand cijela? Ne taj brand, nego taj. Kao taj sladoled, taj specifičan sladoled. Bolje bih mi spostavljeno. Šta je, jel' dobro? Šta se vraćaš u detinjstvo, daj mi bar jedan, brate. Samo jedan mi daj, otićem po tu na prodavnicu, otićem po još. Ja sam to jednom jela pre... Ljudi će mi da smiju. Da preteram. Ja, ako se neko seća, ljudi iz Srbije, pre jedno 15 godina. Aj, molim te, probaj. Ajde, ja nikad nisam ni probao. Kao sladoled je, ne? Sladoled je, da. Nije kao najbolj sladoled, nego mene tako sam se sjetila tog sladoleda. Jako je. Ne može više. Jo, brat, a još jedan, pola, brašno. Kao mekan lebac, ali sladoled. Da.